Pre 22 godine bilo je malo lepše vreme nego danas, nije padala kiša i niko nije očekivao da će se desiti to što se desilo. Zašto se to desilo, zašto su izabrali ovaj grad i ovu zgradu i autobusku stanicu od koje nikom ništa nije pretilo, niti je predstavljala vojni objekat, niti je mogla da posluži u vojne svrhe, a ipak je bombardovana i poginulo je 11 naših sugrađana, a na desetine njih je povređeno. Nakon toga mi smo pokušali da tražimo pravdu pred međunarodnim institucijama, međutim za naše sugrađane nema jednake pravde niti pred samom pravdom, niti pred međunarodnim institucijama. Nismo uspeli niti da saznamo zašto je bombardovano ovo, niti smo mogli da izdejstvujemo bilo kakvu satisfakciju ni za porodice, ni za naše sugrađane, ali ono što će ostati sigurno to je da je ovo bio jedan zločin, zločin nad civilnim stanovništvom bez ikakvog opravdanja. Nadamo se samo da se ovo više neće dešavati nigde i nikada.